Fandom Studio vam predstavlja. On se bori za slobodu. On se bori za pravdu. On se bori za knedle. Pando, da li se sada ide? Ne? Vidi koliko imamo. Ja sam muško. Avanture najpopularnije pande se nastavljaju. Moja krzna ima crno-belu podlogu. Kung Fu Panda, animirana serija uskoro. Dajte mi samo malo vremena. On sme da se suprotstavi svakom. Treba još mnogo da vežbaš. I naravno, želja. Ja ću postati Kung Fu majstor. Kung Fu Panda, legenda, fenomenalno. Nova crtana serija. I tako sam ti ja pobedio zmaja. Sinhronizacija PKB Fandom Studio. Uskoro na YouTubeu i Rap Srbiji. Sinhronizovano na srpski.